Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Biljka Čuvarkuća svojom neodoljivom lepotom i neverovatnom izdržljivošću je izuzetan primer čuda prirode. Njen izuzetno prilagodljiv karakter omogućava je da uspeva u surovim sredinama. U mnogim kulturama ona je nosilac tradicije i simbol besmrtnosti, izdržljivosti i zaštite. Tragom ovih simbola i sa verom da Čuvarkuća donosi sreću i štiti dom, porodica Milosavljević iz mesta Rudnik po ovoj biljci dala je svom seoskom turističkom domaćinstvu naziv, a našoj ekipi povod i zadovoljstvo da vam njihovu Čuvarkuću predstavimo u minutima koji slede. Uživajte! Ukoliko putujete iz Beograda, najkraći i najlepši put do planine Rudnik i istoimenog mesta vodi kroz srce Šumadije, preko Mladenovca, Topole, Gornje i Donje Šatonje. U centru Rudnika, na obeleženom mestu, skrenite u levo i za 150 metara stižete na današnje odredište. Od centra prestonice domaćinstvo Čuvarkuća udaljeno je 99 km, a našoj ekipi bilo je potrebno oko sat i po lagane vožnje. Šumadija, varošica Rudnik i domaćinstvo Čuvarkuća porodice Milosavljević. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobrodošli, dobar dan. Bolje vas našli. A kad vidim doček sa brojnom porodicom u ovako prekrasnom dvorištu, ništa mi više i nije potrebno da mi srce bude puno. Dobrodošli. Zamolio bih glavu porodice da nam predstavi Milosavljeviće. Mi smo porodica Milosavljević ovde na Rudniku, Starosedeoci, 9 generacija unazad naseljeni ovde. Trenutno smo ovde ja, Zoran, supruga Bilja, sin Boško, snaha Milica, unuci Arsenije i Dimitrije, a mlađi sin Đorđe, on je negde na okeanu, na brodu, povremeno nas obilazi, povremeno se javlja, ali uvek sa nama. Arsenije. On je izgleda ovde glavni. Već je preuzeo palicu. Ako. Domaćice Biljo, moram da pohvalim vašu nošnju. Hvala. Molim. Ona je šumadijska. Da, gradska. Gradska, da. A Dimitriju tek stoji. Dimitrije, Arsenija ne možemo da uhvatimo da obuče nošnju, ali ja i Dimitrije smo vas dočekali u nošnji. Ka vama me je privukao naziv domaćinstva koji simboliše vrednosti očuvanja doma i zdrave porodice. Kako ste došli na ideju Čuvarkuće? Tu na staroj kući koju imamo u dvorištu, ona je preko 200 godina, postoji, možete da vidite, šerpa, u njoj je Čuvarkuća. Znači biljka koja ranije se verovalo da čuva kuću od zlih duhova, od bolesti, biljka kojoj nikakva nega ne treba, koja je tradicionalno na našim krovovima u Šumadiji, u starim šerpama, i to je tako dobilo ime, nadajući se da će i ovo domaćinstvo, kao i Čuvarkuća, vazda da traje. I hoće. A pored kuće čuvate i goste na dočeku. Šta ste nam izneli? Da, izvolite, dobrodošli. Stari srpski običaj pogača i so. Evo, ja ću ovako rukama. Još je vruća, a mekana ko duša. Pečena sporetuna drva na Bukovini.
To se i osjeća. A šta nam je Snajka spremila? Ovde je slatko od divljih kupina i domaća rakija od šljive. Sjajno. A koliko ste bogata porodica, govori i to da ti, Milice, nisi iz Šumadije. Ne, ja sam iz Leskovca. Sa juga. Da, sa juga Srbije. Iz toplih krajeva. Toplih i po karakteru i po temperamentu. Jeste. Kako ste se prilagodili šumadijskom karakteru? Pa, svekrva mi je prilično temperamentna žena, pa sam uspela da se nekako uklopim i u ovu porodicu. Dobro vam ide. A da se poslužim. I baš mi je drago što su od divljih kupina, jer od divljih jagoda češće srećem. Da li ste vi pravili? Pa, pomagala sam. Osjeća se da je u slozi pravljeno. Boškov osmeh na licu sve govori. Osmeh na licu je na kraju uvek ja izvučem deblji kraj. Uz ovakvu suprugu, svašta. Nego da nazdravimo mi za domaćice. Evo će vidite. Za uspelu dobrodošlicu. Uzdravlje. Uzdravlje, Živeli, živeli. dobrodošli. Dobrodošli. I da nam ceo dan bude ovako sunčan. Zorane, u ovim krajevima nema loše rakije, je li tako? Prava, ovo je Trogao, Čačak, Valjevo, Gornji Milanovac. To je najbolja rakija u Srbiji. Imate velike šanse da nestane kao u Bermudskom trougu. Nestaćemo u carstvu. No, prvo nas čeka predstavljanje smeštaja, pa ćemo posle da degustiramo. Domaćice Biljo, vi ste nam vodič kroz smeštaj. Trenutno smo na spratu vaše porodične kuće. Da, kada smo došli ovde, napravili smo ovu kuću da mi uživamo. Međutim, zašto bi mi sad bili sebični pa ne bi dozvolili i našim gostima da se lepo provedu? Ujutru je ovde hladovina, uveče gleda se zalazak sunca. Tu je za jutarnju kafu idealno. A da vidimo kako je i unutra. Ajde, izvalite. Slatko i ušuškano, kao kod kuće. Koliki su kapaciteti ovog smeštaja? Ovo je dvosoban stan od 60 kvadrata, znači porodica četvoročlana. Mada imali smo kad dođu drugari za 1. maj i Novu godinu, ovde je čak i po 10 ljudi spavalo. Razlači se ovaj trosed, ova ugaona i 2 sobe koje ću vam sad pokazati. Inače, pre soba, da vam kažem, evo kuhinja, planirana da ja uživam u njoj, zato je ogromna. Sve ima. Ima čak i oklagi ako hoće gosti da, kad nauče kod mene na radionici, da razvlače pitu, rerna, frižider, svi sudovi. Potpuno sve ima ovdje. I trpezarijski sto da se uživa u gurmanlucima. Da, trpezarijski sto, televizor, internet. To je peć koja greje ceo stan, mada imaju i norveški radijatori, ali mnogo gostiju je bilo da nisu znali da lože vatru. Mnogo su srećni, svi su, kad su osjetili toplotu uveče, svi su naučili da lože vatru i ne smeta im da lože vatru. Divno. A pored toplote tu je onaj zvuk pucketanja. Da, i okrenuli smo peć da se vidi plamen, tako da je pravo uživanje. Da vidimo i gde se spava. Aha, ova soba je za dvoje. Da, francuski ležaj. Naši gosti ne mora da donose peškire. Sve ima tu, kupke, peškiri, posteljine, ako nekom treba dupla pokrivka. Sve je stvar dogovora. Odmah do nje je još jedna. Do nje, mi smo je zvali dečija soba. Idealno za roditelje s dvoje dece. Da. Što je slatka posteljina. Dolazili su nam gosti iz Slovenije, koji imaju 7 dece i 8 na putu. Bili su 3 dana i kažu da im bilo sasvim super u 60 kvadrata. Vešto su se spakovali. Pa, mnogo lepo. Pa, Slovenci su skromni. A na spratu je i kupatilo. Moderno, komforno, u ljubkim tonovima. Po kupatilu se vidi koliko brinete o higijeni. Da, vodi se računa, imam i pomoć. Kad ne može da se stigne, ipak je veliko dvorište, ima dosta posla oko cveća, oko biljaka. Spremam hranu gostima i to je jako zahtevno, ali vodi se računa o higijeni. Ovo je jedna posebna poslastica kad je smeštaj u pitanju. Boravak u ovom vajatu. Koji je star preko 100 godina
Mlađi sin ga je kupio i bila nam je onako ostava za alat i drva. Međutim, deca su sela smislila, ajde da napravimo apartman. I onda sam ja rekla, kako apartman 10-11 kvadrata? Međutim, to je ispalo tako fino, gosti koji su već dolazili, koji vole da spavaju u vajatu, oni kažu jer slobodna moja soba. I vraćaju se tu. Mnogo mi se sviđa ova biljka. Koja je? To sam slučajno kupila sadnicu, kao raste do 35 metara, ma rekao na rudniku nema pojma, ali ona je uporna. Upornost daje utisak kućice iz bajke. Pa nekako mi je ličila na starinsku, tu imam domaću muškatlu, georgine, to je starinsko cveće, to je sad već precvetalo, pa ajde rekao uz taj stari vajat da bude i staro i cveće. Da zavirimo u tu bajku. Izvolite. Jao, kako je ovde slatko. Kroz je malo, inače je zašuškano, toplo zimi, ima kupatilo i tako da ima sve što je potrebno. Čajna kuhinja, frižider, televizor, internet. Sve je tu. Sve je tu. Ove cigle na podu daju dodatni šmek. Te cigle, to su ostatak od vajata. To je biber crep kojim je pokriven vajat i onda je to urađeno kao pločica. Koliko ljudi staje ovde? Dvoje. Dva gosta, dvoje. Ovaj vajat možemo nazvati bajkovito ljubavno gnezdo. Pa, može da bude. Da vidimo kako je i kupatilo uklopljeno. Moderno i super opremljeno. Sve što treba je tu. Seoska idila na rudničkom vazduhu nema cenu, ali neka cena ipak postoji, pa me zanima koliko je idilična. Ovako imamo doručak, ručak, spavanje, imamo i pun pansion ko hoće večeru, mada gosti posle ručka obično kažu nemojte nam večeru, jer je sve jako, ja onako spremam baš tradicionalne stare recepte koji nisu baš tako lakašni da kažem. Cena 3300 dinara po osobi. A ova cena i to za polupansion. Stvarno više nego povoljno. Znači, deca do 6 godina ne plaćaju ništa. Do 11-12 godina 50% plaćaju i naravno tu je kuhinja, tu je frižider. Ako su deca hoće nešto uveče da pojedu, uvek imaju mogućnost jesti. Svaka čast na tome. Za koga je najviše namenjena čuvarkuća? Pa da vam kažem, porodični ljudi sa malom decom, jako je tiho, a blizu je ipak centra, tu 200 metara do centra, a 50 metara je šuma. Inače, ovaj deo gde je nama kuća zove se Mali raj, taj deo rudnika i baš je, da vam kažem tako, U čuvarkući imamo ovog ozbiljnog čuvara, a i vas kao čuvare gastronomske tradicije. da. Šta nam danas pravite? Danas pravimo recept koja je Snajka donela iz Leskovca. Dobro. To je butkica na kajmaku. Butkica na kajmaku. Dimljena. I još to. Morat ću posle da obiđem ceo rudnik da sagorim kalorije. Znate kako ja kažem mojim gostima kad me pohvale pa kažu jao, mi ćemo se ovde kod vas udebljati. Ja kažem, pa ja i volim kad vi pođete od mene da ličite na mene. Čini mi se da se lepo skuvalo. Da, malo duže se kuva, ali ukus je fantastičan. Vidjet ćete, probat ćete. Kako ne bi bilo ukusno na ovom šporetu u ovakvom ambijentu? Šporet je star preko 100 godina. Dug radni staž. Da. Našla sam ga, sav je bio onako u lošem stanju, pa smo ga malo sredili i sad sve radimo na njemu. Da li namirnice nabavljate od lokalnih proizvođača? Rudnik, podrudnička sela, ima domaćinstava koja još retko, ali imaju i kravu i mleko i domaća jaja, tako da se trudimo da nam bude domaće sve što dajemo gostima. Domaćice, meni sve ovde liči na bajku. Kroz vaše domaćinstvo teče potok. Da, i to potok, to je izvor od 100 metara od kuće i kroz dvorište nam protiče izvorska voda, koja je uvek oko 8 stepeni i leti i zimi. A ovu vodu koristite za jedno piće koje je maltene... Da, to je zaboravljen napitak koji se ranije pravio
i zove se vodnjika. Šta je vodnjika? Vodnjika je divlje voće koje se skuplja u jesen. Divlja jabuka, divlja kruška, kupine, drenjak, trnjine, mušmule. Ja stavim i suve šljive, bude slatkasto i onda oko mesečak dana to stoji i zimi se pije. Inače, jako dobro za imunitet, jer ima dosta vitamina C i ne dodaje se ni konzervans ni ništa. Jedino pravilo je kad popijete čašu vodnjike, onda dolijete čašu ponovo izvorske vode i tako vam traje cele zime. Evo ova butkica je sad spremna, Milica će da... Šta sipaš, Milice? Ovo je preliv od sopstvenog soka u kome se kuvala uz dodatak malo senfa čisto zbog nekog začina. Kakav gastrohedonizam. Pa ćemo da vratimo još ovog soka. U kom se kuvalo? Da. Došla si ovde zbog ljubavi, ali da li si znala da je ovde i najbolji kajmak na svetu? Pa iskreno, mislim, uopšte nisam bila svesna gde sam došla. Šta ide dalje sa butkicom? Sada stavljamo domaći kajmak. Može... Da se dobro rasporedi sve. Da. Gosti koji su probali vašu kuhinju oduševljeno prepričavaju šta su jeli. Koliko vam to znači? Pa da vam kažem, znači. Znate kako kažu, ako hoćeš nekoga da prihvatiš, onda daj da pojede nešto. I onda nam dođu gosti, a odu prijatelji. I vraćaju se i prosto već 6-7 godina gledam kako ta deca rastu i odjednom ne mogu verujem da je prošlo toliko godina. Dođu malecni onako zbog disanja tu i onda samo vidim tinejdžere koji ipak dođu na uštipke kod bilje. Ako želite da vidite kako se u Čuvarkući čuva tradicija, ovo je sve što bi trebalo da znate kako bi bili spremni za put. Prepustite se čarima pravog seoskog turizma. Mladi domaćine, stigli smo do uspona na jedan od vrhova Rudnika. Sam naziv planine govori o njenom rudarskom značaju. Naša planina je prebogata kristalima. Ja sam našao jedan, znači bukvalno ih ima svuda po podu. Oni se više ne eksploatišu iz razloga što imamo sintetičke kristale, pa uopšte nisu poželjni za tržište. Evo nas, kao što se rekao, pored info table, gde možemo da se informišemo o samom arheološkom nalazištu. Gde god da krenete, imate lokalitete arheološke. Sad idemo na jedan od vrhova Rudnika, inače ima ih 11 preko 1000 metara. Da vam pokažem pogled koji se pruža na celom Šumadiju. Na putu ka Prljuši sraćamo pored šumske kuće, koja je karakterističan jer je kuća nemačkog generala Hernana, koji se borio na strani Srbije u Prvom svetskom ratu. Posle Drugog svetskog rata kuća je nacionalizovana i pretvorena u rezidenciju Srbije u okviru SFRJ, letnju rezidenciju. I specifično je ovde da je Dobrica Ćosić napisao veći deo romana Koreni. I imamo varijantu da su tu organizovane takozvane buga žurke jugoslovenskih generala kome je prednjačio general Ranković. Boško, kakva je ovo lepota? Ovako, društvo, ovo je arheološko nalazište Prljuša. Ono je specifično po tome da se ovde vadi ruda 4000 godina pre nove ere i dan danas se vadi ruda. Što se tiče samog pogleda, pogled je fascinantan, kao što vidite. Možete vidjeti Ovčar Kablar, našu Milanovačku planinu Vujan. Sa leve moje strane je Gružansko jezero i Kragujevac. Desno je Maljen, Divčibare, Rajac, tako da imate Šumadiju na dlanu, što bi se reklo. I dobar deo zapadne Srbije. Dobar deo zapadne Srbije. Ovaj lokalitet je najveći lokalitet jugoistočne Evrope što se tiče vađenja bakra. Mogu se pohvaliti da sam ja sa mojim društvom i mojom porodicom markirali stazu od našeg dvorišta do arheološkog nalazišta, tako da i neiskusni planinari mogu slobodno dođu, neće se izgubiti jer je sve lepo markirano. I kakvi su im komentari? Prvi komentar naših gostiju je da je teško, jeste malo teško, a drugi je da su svi oduševljeni pogledom i samom fizičkom aktivnošću. Jer kada dođemo ovde, onda tek vide da su nešto postigli samim usponom na vrh. Vredi svakog koraka. Vredi svakog koraka i, što najbitnije, non stop se vraćaju i dolaze ovde iznova i iznova.
Hajde da malo odmorimo i uživamo u pogledu. Jedna od tačaka na vašim turama je selo Gornja Crnuća, gde se nalazi konak kneza Miloša. Rekao bih, pravo istorijsko blago. Dobrodošli u prvi srpski dvor. Iako je Kragujevac bio predstavnik Srbije, Miloš je većinu vremena provodio ovdje. I ovdje imaju dosta dobrih anegdota. Ja ću vam ispričati jednu koja je meni najzanimljivija. Posle boja na Ljubiću, kada je poginuo Tansko Rajić, Miloš je došao sav izneviran, bacio je svoje stvari, rekao je Ljubici i ženi: ništa nema od borbe protiv Turaka, pogine mi najbolji vojnik. Ljubica je tu mudro odgovorila: evo ti moje suknja, daj ti meni tvoje pantalone, ja ću da vodim borbu protiv Turaka. I onda je srpski, taj muški ego proradio i rekao: ma šta ćeš ti da vodiš borbu, vraćaj pantalone, i istoriju već znamo šta je bilo. Kakva unutrašnjost davnih slavnih vremena. Ovo je autentični prikaz dnevnog boravka kuće iz tog perioda. Ona je urađena naravno u hrastovoj građi. Pogledajte ognjište, to su predmeti iz tog vremena koji su sačuvani. Pogledajte samo, na primjer, ženski jelek kolicnije, jer tada su ljudi bili znatno sitniji nego danas. To je jelek odrasle ženske osobe. Danas su žene krupnije, veće, više, šire. Dole kameni pod grede, šindra je na krovu, to je drveni crep. Ovo je replika slike Paje Jovanovića. Inače, na originalnoj fotografiji svaki od ovih likova je istorijski lik. Svako ima svoju priču, svoju pozadinu i svako od njih je autentično prikazan. Sa naše desne strane su oružje iz tog perioda isto autentično sačuvano od zaborava. Prag pored tebe nije običan, već istorijski, iz života kneza Miloša. Dosta se priča o ljubavnom životu Miloša Obrenovića. Jednom prilikom svoju ženu Ljubicu je poslao na izlet na rudnik, ali rudnik je specifična planina. Navukli su oblaci, krenulo je nevreme, ona je brzo se vratila i šta je začekala? Sačekala je Miloševa koleginica Petrija, koja je isto se bavila stočarstvom kao i Miloš, u nekim nedozvoljenim radnjama za taj period, i ona je revoltirana, uzela Miloševu kuburu i na ovom pragu je usmrtila Petriju. Specifično je to da je ona u tom trenutku nosila njene papuče. Je branići se posle toga rekla da je to radila zbog nošenja papuča, a nešto je bila sa njenim mužem. Isto je ovdje trem gdje je Miloš volio da sedi. On je namjerno uradio vrata nisko, da svako ko uđe mora da se pokloni i onda krene razgovor sa njim o nekim temama. Biljo, Milice, u okviru grupnih poseta domaćinstvu vi držite i radionice kuvanja. Da, pravili smo radionice, dolazili su nam Francuzi, hteli su da nauče da prave pite. Od sukanih kora. Od razvijenih kora. Onda Slovenci, imali smo grupu dece iz Slovenije, njih 35, i mogu da vam kažem da su se bolje snašli u razvijanju nego Francuzi. Savršena su deca bila. Čestitamo početak pravljanja zimnice. Da, paprika je stigla iz Leskovca i danas ćemo pravimo ajvar i neka bude i vama radionica. Danas ostavljamo pored ajvara turšiju sa medom. Sa medom? Da. Pa obično se u turšiju stavi šećer, što bi rekli kao konzervans, da čuva povrće. Zato je bolje staviti med umjesto šećera. Zdraviji je. Med je zdraviji, da. Za paprike imate proverenog dobavljača s juga. Naravno, paprika je stigla juče i danas smo rešili da, i baš dobro je što ste došli da i vi vidite kako mi to radimo, kako pravimo ajvar. I naravno i da probate. Milice, vidim već prvu turu tegli. Ovo je već druga tura. Služimo našim gostima tokom cele godine ajvar. Da bi promovisali svoj proizvod, uradili smo i dizajn nalepnica koje ćemo, imam ovde kod sebe. Imamo ekskluzivu. Da, imamo primerak. S obzirom da imamo goste iz inostranstva, na nalepnici stoji i na srpskom i na engleskom zanimljiv tekst o poreklu paprike i o načinu proizvodnje iste. Da ne zaborave kad se vrate u Francusku da je naš ajvar lepši od Pariza. Biljo, kakvi su utisci stranaca kad probaju ajvar? Oduševe se. Oduševe se, oni to nemaju. Vole ajvar, kajmak i zanimljivo, dolazili su nam svake sedmice Kiprani i Francuzi su se oduševili prebranca. Pa su prebranac im je bio, znači... Otkrovenje. Jeste.
Boško, viđao sam haskije da vuku sanke, ali bicikle... Ovde prisustvujete jednom od treninga mojih zaprečnih pasa. To su pasmina Husky. Ovo je danas drugi put da izlazimo na teren. Još uvek se njih dvoje upoznaju i nadamo se da će za zimsku sezonu da budu spremni da ugostimo turiste na neki drugi način. Posrijedi su zaprežno vučenje sanki. Kao na Aljasci. Kao na Aljasci, kao na Severnom polu. Imate li staze za to? 8,5 km je staza, kružna staza od našeg domaćinstva. Ljudi koji su probali prošle godine su oduševljeni. Blago je reći da su oduševljeni. Mogu da zamislim kako se deca oduševe, ali mora neko da ih prati, jel tako? Ja idem sa njima, oni sjednu sanke, ja sam šofer pod znacima navoda i uživamo zajedno. Ovo je pas Easy, crna ženka i mužijak Fury koji je samo 10 mjeseci. Milosavljevići, čuvar kućani moj, vi ne samo da čuvate svoje domaćinstvo, već i tradiciju ovih krajeva i srpskog sela. Kako je došlo do svega toga? Ovdje na rudniku je živeo Zoranov deda. Deda je imao veliku ljubav prema ovom mestu i pošto je 2 godine bio kod nas u Milanovcu, on je svako veče molio nas da ne prodamo ni metar rudnika. To mu je bila glavna rečenica. Ovdje maltene smo zatekli svojevrstan muzej. Tu su od Zoranove bake stvari koje ona ručno radila, tu su predmeti stari, kuhinski. Meni je se to dopalo, a inače sam živela, odlazila kod babe moje i dede u selo. Tako da sam ja prvo rekla Zoranu, mi ćemo ovo da izdajemo, on mi se malo nasmeo. I sad ima običaj kad nešto radimo, on kaže, ti si meni rekla da je ovo kuća za odmor, ja ovdje samo radim. I tako smo pomalo krenuli. Prvo išlo je od usta do usta onako. Onda kad su se uključila deca, pa društvene mreže, pa onda je se to krenulo i sad više normalno ima gostiju i mi više imamo pomoći. Sad imamo jednu ekipu koja radi na ovom, da kažem, projektu. Tako da idemo korak po korak napred i dobro je za sad, ja sam vrlo zadovoljan. Milice, ono što se ceo dan kao ključni karakter čuvarkuće nameće je ta vaša prirodna neposrednost sa gostima, kao da se znamo 100 godina. Da li je to i vaš glavni kvalitet? Mi se trudimo da se gosti ovdje ne osjećaju kao gosti, nego kao članovi porodice. Sam način ophođenja prema gostu, pa i to služenje hrane, bukvalno iz šerpe, da se posluži kako hoće i koliko god hoće. O samom ophođenju prema gostima stvarno smatram da je vrlina i kvalitet itekako. Čak smo imali situaciju proslava 1. maja, gdje je bilo mi kao domaćini, gosti sa malom bebom, mladi bračni par i klinci. Mi smo se ovdje svi družili kao da se znamo 100 godina. Čak su i neki sa strane pomislili to da je ovdje došla neka ekipa na druženje, a ne da su to bukvalno da smo i mi domaćini i oni naši gosti. Kod vas mi deluje da više nema šta da se razvija. Ima i tekako. Onda recite mi, koji su dalji planovi za budućnost? Pa ja imam jednu želju. Voljela bi da ova stara kuća bude urađena, renovirana, znači omalterisana blatom, kao što je ranije, znači 100% ona kuća da bude autentična. I zamislila sam da ko želi u tu kući da spava na slamarici, da se pokriva guberom i ćilimom i da spava u štirkanoj posteljini. Ljudi ne znaju, mislim, Snajka kaže da je jako teško peglati, ali pravi osjećaj za dožive kako je se spavalo i živelo pre 200 godina. Inače, kuća je takva da ne treba klima. Leti hladna, zimi je topla i htjela sam da se ozida ognjište. Pravo ono ognjište i mislim da ću uspeti. Kao što vidite, u Čuvarkući vas čuvaju od gladi, a na trpezi je tek predjelo. Da, ovdje imamo ajvar koji smo danas pravili. Sir, kajmak, domaća pršuta, slaninica. Zorane, vaših ruku delo. To je specijalna lex poruzbina. Vi skromno ćutite, ali ja moram da vas hvalim. Kuglice od sira,
slani rolati, imam jagnjeću sarmicu, prebranac, pita sa sirom, paprika. Sad je sve ovaj mesec u znaku paprike. A šta je u ovoj korpici? Ove su prvo domaće pogače na plotništvo se za pečinju, proja, pošto imamo i kiseli kupus i lepinje domaće. Izvolite, poslužite se. Ja moram prvo ajvar da probam, jer je retkost da se snajka i svekrva udruže tako uspešno. Neverovatno, a? Neka da ne ureknemo. Da vidimo šta čini sloga. Svaka čast domaćice. I tebi, Milice. Hvala. Milica ima genetski talenat za ajvar, a vaše umeće u kuhinji ga je usavršilo. Pa dobro, ne takmičimo se. Ni ne treba. A tek treba da probam prebranac, u koji su se svi stranci zaljubili. Ovo je vaš je odličan. Hvala. Fasciniran sam. Da presečem s pitom. Mogu li rukom da se poslužim? Naravno, izvolite. Evo ovo jedno zlatno žuto. Pogledajte vi ovu boju. To su sve domaći sastojci sa rudnika. Ovako da odlomim parčence. To je u rolnama pa se lako odvaja. Da. Ne vraćam se ja za Beograd, čisto da znate. Ako baš bude morao, odmah se vraćam. Može, ostanite ponovo, dođite ponovo. Pre toga da probam glavno jelo. Može. U formi sača. Jedno je... Sadberski kupus. A ovo je ona butkica što smo je pravili. Domaćice, zamolit ću vas da mi sipate. Samo malo da probam. Čekaj. Aha, hoćete i malo moče da dodate. Hoću da vas ubijem. Prava domaćica. Zna šta gosti vole da jedu. Moram da umočim malo pogače. Samo izvoli. Jeste da nije baš kulturno. Ali je praktično. Hvala Zorane na moralnoj podršci. Kako kažu naši rudničani, kaže, posramotno, ali pokorisno. Zbog ovoga su to i smislili. Lepo. Šta se desi kad se spoje ukusi i materijal posuđa? Jel vidite? Bravo! Da štrpnem i jedno mesance, ovo malo zapečenije. Odlično sam izabrao. Još jedna pobeda gastronomskog dela seoskog turizma Srbije. Hvala. A ni ovo nije sve. Ne, moram da pomenem pitu, koja se samo pravi u ovom kraju. Danas sam je pravila. Ja je zovem prapita, inače zovu je šneara. To je pita, ono što su, na primjer, naše bake imale u kući. To je 4 sastojka, ulje, šećer, brašno i jaja. Pita bez koje se ovde u ovom kraju niti rađa, niti umire. Evo, ja na tome nemam šta da dodam, osim da nazdravim. Živeli. Živeli! Živeli. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih informacija o domaćinstvu Čuvarkuća. Ako želite da sačuvate svoj mir, Čuvarkuća je idealno mesto za vas. Domaćini Milosavljevići, opravdali ste naziv Čuvarkuća, što zbog čuvanja institucije sela, što zbog vašeg gostoljublja koje krasi neverovatna pažnja i toplina. Gledaoci koji žele da iskuse pravi i autentični seoski turizam, trebalo bi da dođu kod vas da ga dožive. Hvala vam na upoznavanju sa sadržajima, ukusima i tradicijom rudničkog kraja. Hvala vama na dolasku i naravno dođite kad god želite. Nedostajećete nam do narednog susreta. Želim vam svako dobro. Srećan put. Hvala lepo. Srećan put, prijatno. Živjeli.